srećne, mačha me ne vole, sestra me ne vole. Sve u kući ja moram da raditi. Zbog čega? Zašto je život tako surov? Neko mi neko odgovori. I ja te volim, Pepeljugo. Ja te volim, Pepeljugo. Ja te volim. I ja tako ti dobro devojka. I ja te volim. Ričevi Andrej, Jugoslav i Peja.